ova scena znači samo jednu stvar, a to je da je vikend i da kreće šarafanje. Samo da se vidimo. Dobrodošli u novi video. U novom videu ćete gledati menjanje diskova, pločica, malo temu tuninga i farbanje kočionih čeljusti. Tako da ostanite uz ovaj video, ja ću vam sada pokazati šta sam ja kupio, šta ćemo da radimo. Nešto ću da radim sam, nešto ću da odradim sa drugarima koji dolaze da mi pomognu, malo ćemo da se družimo, napravit ćemo jedno fino druženje, roštilj, pivce, vidjet ćemo kako vreme bude bilo, druženje u garaži, gledanje formule. Evo, upravo su se završile kvalifikacije, Norris ispred Hamiltona, velika nagrada Mađarske. Tako da, svašta nešto ćete gledati u ovom videu, nadam se će vam biti zanimljivo, ajde za to vreme da vam ja pokažem malo šta sam uzeo od delova. Pa da krenemo prvo sa temu tuningu. Pogledajte ovo, šta je ovo, ne znam ni ja sam šta sam poručio, to ću vam pokazati. To ćemo bacimo. Zatim, malo, čekaj, i ovo je drugi deo, to ćemo da bacimo. Sad ovo, možda nekom bude zanimljivo. Malo fake karbona, dobro, mora malo. Sad ćete vidjeti gde ovo ide. To ćemo isto da montiramo. Još malo gluposti koje kakvih. Čekaj samo da ovo pokažem. Ajde, ovde ćemo. Pre nego što vam pokažem kočnice, pretpostavljate šta je ovo. Iskreno, nije loš kvalitet. Plastika, naravno. Dobro. Sad ćemo i ovo da otvorimo. Ima još neke lajsnice. Sad ćemo vidjeti šta je ovo, gde se ugrađuje. I malo ozbiljnija stvar koju ćemo danas da radimo, to su kočnice. Prednje, zadnje, ovo su Febi senzori, napred i nazad. Evo vam kataloški broj. Dobro, jedna. Sad koja je prednja, koja je zadnja, ne znam. Zatim, ajde da otvorimo sve. Uzeo sam Zimmermann, ili kako se već čitaju. Evo kataloški broj, ovo su zadnje pločice. Piše za G20. Samo da nađem. Da probam to jednom rukom da vidim da li mogu. Nisam do sad ugrađivao ove Zimmermann, tako da, ajde pokažemo jednu. Vidite kako izgleda. Evo ovdje. Kataloški broj, to ćemo da ugradimo. Ne znam šta sve ide, ovo su zadnji paknovi. Idu ove nove pločice, novi šrafovi. Naravno, tu je neko i u pustu, tako da ovo izgleda baš dobro. Ovo su zadnji paknovi. Zatim sledi. Ovo je kutija inače od prednjih pločica. Pogledajte koliko to ide. Ovo su zadnje pločice, ja vičem paknovi. Ogromne su inače za 330 i raspakovat ćemo jednu. Imaju neke tegove, ne znam čemu ovo služi, nikad nisam ugrađivao. Traka, neka 3M. Pokazat ću vam oznaku. Ima mesa. Ovo deluje da će baš dobro da koči. Pokažem i oznaku toga. Prednje pločice. Dobro, ajde, to ćemo da spustimo. Sledeće. Ovo je već otvoreno. Samo vam pokažem oznaku. Ovde je nacrtano. Kao što vidite. Prednji diskovi. Levi i desni. Samo što su me izgleda prevarili. Ovo su neka falš roba. Ne znam, imaju neke rupice po sebi.
Šta bi to trebalo da znači? Ovo je inače jako, jako teško. Naravno, ventilirajući bušenje. To ide na ugradnju. Za ove sam se odlučio. Čuo sam sve najbolje. I ove donje su isto i pokazat ću vam kad budemo otvarali, pokazat ću vam i ove zadnje. Da vidite kako izgledaju. Zadnje su isto bušenje. Tu imamo i neko uputstvo koje ja naravno ne čitam i onda uvijek nešto zeznem, ali nadam se da ovoga puta neću zeznuti, zato sam zvao neke drugare da mi bude lakše ukoliko zeznem. U prošlom klipu sam zeznuo svećicu, uspeo sam da slomim svećicu, ali sam nekako iščupao. Tako da, evo ga ovde uputstvo kako i šta treba odraditi detaljno. Ostanite uz video, sve ovo ide na ugrađivanje. A da vam pokažem u kakvom su sada stanju, mada bolje ćete vidjeti kada skinem ove felne. Ne znam da li će sad trenutno nešto da se vidi, ali diskovi su jako, jako potrošeni, pločice. Zadnji još gori, upalila mi se čak i greška na instrumentabli, tako da stigli su u pravo vreme za zamenu. Ovo su možda i najpotrošenije kočnice koje sam ja vozio na svom automobilu. Da vam pokažem samo kako izgleda ta greška. Ne znam da li će da se vidi, pošto je sunce. A ovde piše da je za 50 km, ali to je, već mi je izašla greška. Kada dam kontakt, sad se ne vidi. Ne vidi se dok ne upalim auto. Dobro, ono što mi je stiglo i što ćemo sada da ugradimo brzinski, ovaj ovde deo, to ste vidjeli tamo da je stigo kao od onog fake karbona, ovaj ovde deo, ovaj ovde, i one lajsnice, to je jedna je ovde i jedna je, pretpostavljam, ovo ovde. Sad, zašto sam se odlučio za to? Zato što kad sam volan ugrađivao, pa sam isto zalepio ovu teksturu kao karbona, onda mi je to jedino sada u autu i hteo sam još nešto da imam, da ne bude samo to. Nisam hteo da uzimam ono za ručicu, menjače i tako dalje, već sam se odlučio da ovu crnu klavir plastiku, da to malo presvučem tamo, odnosno ne da presvučem, da zalepim, a i ovde mi je malo oštećeno. Ne znam da li se vidi, pa me to iskreno nervira, prlja se, ostaju ovako ove fleke. Sad ću vidjeti kako će to da izgleda kada zalepim. Opet idemo varijantom da ugrađujemo od najjednostavnijeg ka najtežem i evo recimo da pokažem samo kako bi ovo trebalo da izgleda. Ovo ćemo da otvorimo. Ovako. I iskren da vam budem, ovo i nije toliko loše. Pokriva sve što treba da pokriva. Ja ću to da zalepim, ukoliko mi se ne bude svidjelo, jako lagano ću ja to da skinem, da odlepim. Sad, imate ovde dvostruku lepljivu traku koju dobijete. Dobro. Skinuto sve. Sad moram da pazim. Za početak samo ovako blago malo pritisnite da vidite da li je to sve ok, da vidimo da li će ovo da se zatvara. Hoće, dobro. Ovo, odlično. Nigde ne kači. Prebrišete samo malo pre toga, ja sam ovo već uradio, prebrisao. Pritisnete i to je to, vidjet ćete koji je rezultat. Sljedeća tabla je ova. Mogu vam reći da ovo uopšte nije loše.
Dobro. Dobro. Dobro, sad ćemo to da vidimo. I. Samo da vidimo kako ovo bi trebalo da izgleda. Da li ovo da stavlja? Mora prvo ovo da se stavlja. Da ne bude ovo malo too much. I mora ova jedna, pogledajte ova. Ova mora ovdje da se podvuče. Znači, nju bi trebalo faktički prvo zalepiti. Ovo ovdje, skroz gore. Dobro, ajde prvo ovo. S jedne strane je ravno, sa druge ovako malo koso. Evo ja vidim ovdje da je koso, a da je ovdje ravno. Sad ću samo da podvučem. Uhvati, evo treba se još malo da pomeri. Evo hvata, baš dobro. Kako da skinem? Ovo baš hvata, brat. Ajde, odavde ću da počnem. Vidite, ne znam kako da skinem ovo, ne mogu da skinem. Da bi mogao da podvučem lepo. Ajde, drugi pokušaj. Budite polako, oprezni. Evo, drugi pokušaj, dobro. Sad ću vam pokazati kad vas ovdje malo približim. Skinem sa šibera, trenutno visite na šiberu. Dobro. Zatim ide ova mala. Ovu malu ćemo ovdje da zavučemo ovdje i onda ću ovu veliku. Temu Tuning. Jedan Nemac se upravo obesio. Ako je gledao moj klip. Ali tamo gdje fabrika stane, Kinez nastavi. Iskreno, ko se ne razume, nema šanse ovo da provali. Da je fake. Ajde se da vidimo. Ovo ćemo ovako. Pustite nokte ovo, da biste vam date ono pre muškarci, onaj dugački. Pa bio za ovaj rad, brat. Da se čačka nos, da se čačka uvo. Eto, sad da imam nokat, mogli bi lepo da čačkamo mečku. Da skidamo ovo, ali ja pošto nemam nokat, pošto nisam alfa iz 70-ih, ja ovo grebem, brate, baš loše i baš sporo. Ubrzat ću ja to vama da vi to ne gledate. Lele. Što je ovo, brate? Malo zapinje negde. Moguće. Dobro, ovo je malo deblje. Ali stoji dobro. Iskreno, stoji dobro. Ajde da vam pokažem kako je ovo ispalo. Ovo moram da vam pokažem. Pogledajte volan. Znači ovdje ove šifterice. Vidite, to je taj dezen što se kaže. I vidite sad ovo. Aha. Ima priču. Evo je ovdje ova mala vajsna koju sam uspeo da podvučem. Ova i čak i ovo sam zalepio. Sad jedini problem, vidite ovo. Malo zapinje, treba mu malo pomoći. Ali dobro. Dobro, kad vraćate, top. Top priča. Pikslica, odnosno štek, zavisi zašto vam treba. I odlična priča. Da, šta nam je još ostalo? Još to, pa idemo na spolja. Ovo. To ide ovdje. Evo ga. I da ga uciganišemo na maks. Dobro, nekom se sviđa, nekom ne.
Nije to baš toliko loše. Lepim ovo i to je to. Prvi deo temu tuninga uspešno završen. Lepljenje 2 minuta. I vidite ovaj rad. Kači mamu mu jebem. I ovo zalepljeno. Eto. Vratim samo flash da mogu spotovi da se slušaju. Gde fabrika stane, Kinez ga nastavi. Nije to loše, ljudi. U svakom slučaju jeftinije nego hidrografika i naravno jeftinije nego pravi karbon. I šta će mi pravi karbon? Koji će mi đo? Idemo dalje. Sad drugi deo temu tuninga je ovo. Iskreno ovo ne znam ni što sam uzeo, ali djelovalo mi je zanimljivo. Vidite ovo. Sad ovaj ovde deo, da se to ovako fino nakači. Ovako. I da se dobije nešto. Ja ne znam da li će se ovo šta primetiti. Druga stvar, ovo je pa onako baš loše kvaliteta, tako da ajde ugradit ću kad sam već poručio da vidite kako izgleda, ali iskreno ništa spec. Ajde vidimo na šta će to da liči. Gde ste Indijanci? Šta ima? Pre nego što zalepim ovu, sad ću vam pokazati kako izgleda s jedne i kako s druge strane, pa kome se sviđa neka poruči. Evo ovde je zalepljeno. Ne znam koliko vidite. Ali, mislim, crni auto, pa se to ništa ne vidi. Da je beli, možda bi to imalo smisla. Evo, to je leva strana. I ovde, gde nema ništa, ja ne vidim razliku. Dobro. Ma ovo niko neće ni da izvali. Ali dobro, lepim drugu stranu. Ne znam, možda bukvalno bačene pare. Tako da ako imate crni auto, nemojte ovo poručivati. Ako je beli, možda ima smisla. Ali onda će da viri, ono, ne znam. Recite šta mislite. Ali dobro, to malo lipovi na pragovima i ovaj ovde unutrašnji deo. Idemo dalje. Pošto menjamo sledeće što radimo, menjamo kočnice. Da bi zamenili kočnice treba će nam neke stvari, pa ću da vam pokažem šta ću da koristim u ovom videu. Prvo sam uzeo ovaj Febijev sprej za odvrtanje šrafova. To će mi trebati. To ću malo da ispršćem. Zatim kad sve to montiramo, treba će malo i da se očisti brake cleanera. Odličan je, koristio sam ga. Druga stvar, da bi montirali to sve, da čeljusti sve lepo nalegne, da to što se tiče pločica ništa ne škripi i tako dalje, uzeo sam ovu bakarnu mast. Samo da li se vidi, evo je ovde. Kao što vidite, trpi ovde 1100 stepeni, mislim da će to biti ok. To vam isto treba. Zatim sam mislio da zamenim kočiono ulje, to ćemo proveriti da vidimo kolika je vlažnost. Ako je vlažnost preko 2%, morate da menjate, to da znate. Ja sam se odlučio za AT SL oznaka, ovo je klasično, nije sportsko, nije ništa. Tako da to sam uzeo 1 litar, to će biti dovoljno. I pošto ja malo s vama komuniciram preko društvenih mreža, preko Instagrama i tako dalje,
doneo sam odluku da i ofarbam ove kočione čeljusti. Pitao sam vas u koju boju da to farbamo i da vam samo dokažem da ja vas slušam. Evo ovde. Ne znam da li se vidi. Najviše ljudi je glasalo, 44% za plavu boju. Ili ti nekih, ne znam, 230 glasova. Sledeća je bila crvena, žuta, pa zelena. Plave sam imao i na prošlom autu, ja bih možda nešto promenio, ali rekao, ajde, već kad sam pitao, neka bude. Uzeo sam sprej. Možete da vidite oznaku i odlučio sam se za K2. Cena spreja $800. Tako da, imate u raznim bojama. Ja sam se odlučio za plavu, vidjet ćemo ovde na čepu je onako malo neka mat plava. Mislim da će biti ok, pošto sad ćete vidjeti kada skinem felne, vidjet ćete u kakvom stanju su, ja imam ove kočnice, imam veće ove čeljusti, zato što je 330i, video sam da nema svaki 330i ove velike prednje, nisu sa onim oznakama M, i da, jedino što mi je ostalo to je da nisam kupio nalepnicu da stavim da zalepim M koja trpi te malo veće temperature, ali to ću lako, to mogu i naknadno da uradim, bitno mi je da to očistim, sve sredim i čekam mog drugara da dođe da mi malo pomogne u svemu tome, da ne radim sam, pripremam alat i idemo na montažu. Evo, dok ne dođe drugar Pile, ne da mi đavo mira, morao sam sam malo nešto da radim i doneo sam odluku da prvo radim zadnje kočnice, jer mislim da mi je to lakše. Pa da vam pokažem samo šta sam uradio. Lele. Gledajte kako stoji auto. Poturio sam ovde sve fino. Podupirače, sad ću da skinem felne. Ja ću malo se zanimam dok on ne dođe. Ovde je jedan podupirač, oslobodio sam dizalicu. Ovde je drugi. Podigao sve, oslobodio. Tako da nema kud, nadam se. Samo ću da poturim pod prednje točkove. Nešto da auto slučajno ne krene. I da se bacim na posao da skidam ove zadnje felne. Još jedna stvar koju sam se setio da odradim, a to je da izmerim vlažnost u kočnicama da bi doneo odluku da li da menjam kočiono ulje. Ne bi bilo loše se zameni kočiono ulje, ali ako je dobro, neću džabe da gubim vreme da bacam novac. Odnosno da bacam novac, već sam kupio. Evo jedan uređaj, sad ću vam pokazati kako on radi, samo da otvorim haubu. Mora plastika da se skida. Ovde se nalazi, pretpostavljam. Evo samo koliko je to teško. Evo ga. Dobro. To ćemo ovde da ne izgubimo. Ima neku zaštitu, da vidim da li mogu da izvadim ovu zaštitu. Ne znam da li mogu izmeriti. Ne mogu. Moram probati da izvadim ovu zaštitu. Samo sekundu. Evo ga, skinuta. Samo da vidim boju. Žučkasta je. Evo ga uređaj, sad će da pokaže. Upalimo ga i pa koliko ja vidim nije alarmantno stanje. Ovo je još jedno. Vidite, manje od 1%. Možda se i ova upalila, manje od 2%. Tako da vidjet ću da li ću to da menjam. Doneću odluku, ali u svakom slučaju izmerio sam.
Da vam pokažem i stanje zadnjih diskova i pločica. Kao što vidite, pogledajte ovdje. Ovdje će da se vidi. Ovaj zub. Ovo je jako puno potrošen disk. Disk, pošto ima ove nutove, ja mislim da je fabrički. Ovo je fabrički BMW. Sad, da li je menjan? Auto ima oko 190.000 na satu, ne znam. Pločica, nema je. Nema je. Kraj, potrošen. Do lima. Ovo ćemo da farbamo, verovatno u plavo. Ovo ću, s ovim ću vidjeti šta ću da radim. Tako da idemo na drugi točak. Dok ti dođeš. Evo zadnji desni kako izgleda. Ja ne mogu da verujem da li je ovo fabrički, ali pogledajte ove brazde. Vidite ovo. Vidite koliko je to pojedeno. To je baš potrošeno. Do kraja. Pločice nema. Kad skinem uporedit ću. Gotovo da ne postoji. Neverovatno. Mislim da je ovdje senzor, tako da to ćemo isto da otvorimo, da lepo provučemo, stavimo novi senzor koji je tamo već izbacio grešku i da vidite jednu egzotiku koju ste, pretpostavljam, gledali prethodna 2 videa. Pogledajte kako to izgleda. To je drugar koji će da mi pomogne. Pogledajte ovaj kadar. Garaža. Jugić. I 2 ovde narkomana koja spavaju prekrivene. Nije loše. Pošto sam krenuo od zadnjih kočnica, jer mi to deluje lakše, ima manje da farbam, da šmirglam i tako dalje, moram da odradim jednu stvar. Pazite sada. Znači ovako, Beamer link, idete da se konektujete, samo da izaberem connect, da prepozna auto, password, čita. Zašto ovo radim? Mora da se otpusti, pošto je električna ručna, elektronska ili kako se zove, mora da se otpusti. Samo da vidim gde ću da idem. Parking brake. Evo ga. Parking brake. To kliknete i idete da aktivirate servisni mod. Još jednom. Activate. Nešto se čulo. Puklo. Pa sad mi je rekla. Radi šta govna. Treba mi ključ. Zašto? Dođi bre ovamo, snimam bre, nemoj da mi upadaš u video. Ključ od auta, Pile. Moj. Ja mislim tamo da je u garaži na Stočiću. Šta? Pod. Izuvaj se. Pa nema, moram preko aplikacije da ga ugasim. Šta, muziku? Nije kočnica. Šta se ovo čuje, pumpa? Ne znam. Da li je popustilo? Jest. Kako znaš? Pa evo pomeram točak levo desno. Misliš da je aktiviran sad?
Kako? Misliš da je aktiviran servis mod? Evo ga glavni majstor koji je navikao da radi sa jugićima. Snimio sam mu 2 klipa i odmah sam ga doveo ovdje da iskorišćavam. Reci uličar. Šta si rekao tamo nešto u klipu? Uličarski majstor. Uličarski majstor, brat. Kakva garaža. Nema garaže ništa, brat. Kakva dizalica, druže. Zato sam ja ovdje došao da mi u prirodnim ovim uslovima radimo, brat. Jel imaš ključeve? Nemaš. Daj bre, otvori mi ono motor. A šta će ti imaš tu sve? Nemam, treba mi ključ. Koji ključ? Treba mi držim kontra ovdje da odvrnem šaf. Sad ću ti doneti. Daj ga, otvori. To ste vi moderni majstori. Šta misliš, Pile, o modernim majstorima? Pa, Rukavica, šminka, čist servis. Vidi da ti kažem nešto. Ima je to vreme u kome živimo, ima je to moguće. To je sasvim normalno. Pa normalno, to što smo mi nismo imali ništa kad smo radili u Borazeru. Niko nije ni znao za vas. Pa kakav alat. A sad snimiš 2 klipa na YouTube i na TikToku i puna radionica. Ko imao alat, brate, to bilo skupo, druže, ko đavo. Hoćeš da okačemo samo taj. Da, sad ćemo to ovako. Samo ćeš pokazati da vidiš ono koliko su potrošene čeljusti, da je to bolesno. Evo ovako. Klip ćemo da vratimo. Da. Pojedini su, baš proto. Katastrofa. Ubio A se. izvuci samo jednu ovu. Da se izvuku. Burazeru. O, brate. Vozio si ih do smrti, brate. Jebo sam im kevu. Pogledaj ovo. Sreće, pa ovo nije brz auto. Da. Sreća ova kantica, razumeš, pa Strašno. nije toliko brza, inače. Inače bi bio haos. Inače, brate, bi... Uporedit ćemo posle s ovim drugim. Može. Jedino radar ciger veliki, pa... Da. Je on u brzini, jeste? Da, čim se ne okreće. Brate, to je novo auto, brate. Jel izlazi? Bez skidanja čeljusti. Šta sam ti rekao? A možda si ti majstor za Juga, ali ja sam majstor za BMW-a. Ovo samo da vidim šta bi radili su. Ovo ćemo da skinem. Misliš? Pa da. I da ga lepo Da ga očistimo. sad opereš. I sa ovim prefarbu. klinerom i uzmeš sprej i lepo je farbaš ga. U koju boju? Ali nemam sivu. U crnu? U crnu? U sivu. Nema pote, lepše je crno. Dobro, ajde, samo prikaži disk. Pa nije mnogo prvi. Ovaj sjedi. Nije. I daj mi samo ovu jednu staru. Evo ti ovo, pošto si se ti isprljao. Koji ćeš? Pa sve jedno. Sram te bilo, brate. Ovo je sramota. Brate. Evo ti uporedi. To nije velika razlika. Daj dve, daj oba. Vidi ovo. Jebi ga, bitno se vozi BMW. Skoro je bitno kakve su kočice. A ne, to važi za prethodnog vlasnika. Vidi, Pogledaj ovo, vidi, brate. BMW nije da koči, BMW da ide pun gas. Razumeš? A vidi, kad se toliko zadnje potroši, pa to nije nikad menjano. Pa, Ja mislim da to zadnje verovatno vidi, nisu da, nikad. zato što on, ja mislim da 3 puta prednje, jedan put zadnje. Pa tako da. Nešto otprilike. Pa da. Ali dobro, sad ćemo dobijemo nove. Ništa, skidamo ovo Da. i ja ću to da perem, da farbam, Da, sad ćemo čistimo glavčinu i to je to. Da. Ovo bi trebalo da je 10. Ovaka je bila. Koji bi majstor ovo čistio? A ovako će da bude. Tako. Misliš da možda se očisti? Pa, vidjet ćeš na kraju, brate. Voliš ti čistiti to, brate. Znaš kako, brate? Kad radiš neke umne poslove, tebe počne da boli glava. Da. A ovo? A ovdje, druže, vidi, sad razmišljaš kako se voziš negdje na plaži, razumeš, na moru negdje ideš, razumeš, ideš onako. I bude ti lepo. Tako, ja sad ovo ne radim, znaš. Da, ti nisi tu. Nisam, Samo je tvoje telo tu. Tako, ja sam sad na magistrali nekoj. Voziš Juga. Tako je, vozim Jugića. Gledam, Evo, iza te prati Rakovica. tako je, Rakovica, gledam more i to je to, druže. Nema. I ovo, druže, nema samo. I šta će ti teretana, druže? Nema teretana. Nema. Kao, sjećaš se ti onog filma Kung Fu Kid?
Jesi tako zvao nešto? Karate Kid. Karate Kid u pitanju. Tako je. Bravo, Karate Kid. Tako brate. je, ti se nisi ni rodio kad je bio. Brate, to će da bude puškica. Druže, nema šta. Ovo, i ti sad kad legneš, večeras kad legnemo da spavam. Druže, ti spavaš ko bebica. Jesi ti lud? Razumeš? Nema. Ruke se odmaraju, noge se odmaraju. Sve, telo umorno i telo se odmori. Tako je. Ali, brate, Pa ne može, nema odmora bez umora. Nema, tako je. A ljudi to mozak ne kad se kapiraju. umori, brate, onda si u problemu. Tako je. A ja sad, druže, sam na plaži negde. Lagano. Lagano, uživam. Što ne razmišljam sad o trljanju. Ne pokažem i ovo. Skinuto sve. Što kaže, pile novi auto, nema tu šta da se pravi glupost koja je kakva. Vraćen klip. Sad ćemo da očistimo ovo sve od rđe. To se obavezno čisti da ne trese auto. I mislim da nikad nisu menjani ovi zadnji što sam vam i pokazao. Eto, završavamo zadnje, pa ćemo da pređemo sutra na prednje. Ne žurimo nigde. S Mađurom ne možeš, znaš. To se s one... Što kaže Nada Topčagić, jutro je. Evo nas u drugom danu. Malo detailing. Evo ga majstor. I ga pomoćnik, brate. Ovo je glavni majstor. Doktore, a će ovo mnogo da ga boli? Kako ćemo to, hoćeš da dovoljno tako, a? Da, sad ćemo to tako. I ako ćeš nekako da ulepi. Evo. Taj deo ćemo u crno. Da, i onda ćemo to tako. Znači ćemo koristiti karton. Znate fora, samo treba namestiti obe strane i onda naizmenično samo. I ne gubimo vreme tako. Ovaj ovdje deo ide u crno, a čeljust u plavu. Da bude u bojama Intera, jebate. Inter Milano. O, brate, apoteka. Eto. Šta misliš da i njega roknemo ovako, ovaj deo crno, a ovo da mu ufarbamo u plavu? Možete. Bez želje. Ofarbat ćemo ti. Da misli da skoči? Bez, nemoj bre, beži. Evo ga, Brazil, gledajte sada. Ma ne, to je sad top. Mi ćemo samo ovako, taj deo tu, Ma da, to to što se vidi, tako i ako malo pređe ovdje na ovo ostalo, nema veze. Ma to nije ništa. Samo vidi kakav je taj sprej, valjda je dobro. Koristio sam ga, mučkaj malo. Gdje si? Kakve oči ima? Gdje si je? Joj, kako si lud. Probaj ga na ovome.
na papir. Beži bre, dođi vam. Ma do jaja. Na vrh. Sad ću reći. Dođi vam. Čekaj da ga snimim. Gdje ćeš pod auto? Idi pod auto. Gdje je, bro? Uvijeko se je to. Nego da ušao. Nije. Beži. Ne da zajebam. Ovo je mat. Nema veze. A ne, ovo je high temperature. Da, high temperature. Da. Visoka temperatura, da, odlično. Pa zato vidim i suši se i gubi, ide u mat. A ide u mat, nekada Da, neki. pa on i jeste mat. Da, pa zbog ovoga. Pa zbog to. Ne zbog vrućine, Ili zbog toplote. vrućine, da. Ne može on da ostane u Pukla bi. sjaju. Da, zato Pukla on bi, ide da. u mat. Nego vidim, brate, ja ga naprskam, on ide u mat. Ja ga naprskam, on ide u mat. Šta moj je? Vidiš. Vidiš, ja ovdje naprskam i vidi sad kako ide mat, vidiš. Ali da ti kažem nešto, nema tu velike temperature. Tu nema. Znaš, na nosaču nema. Na nosaču nema. Vidi, iskreno ti kažem, nema mnogo ni na čeljusti. Samo kjanči. Da. Znaš, jer kad bi bila ogromna temperatura, ovdje bi tu i ključalo i sve to, znaš. Zato, kako se zove, zato oni prave to od aluminijuma. Aluminijum to bolje apsorbuje temperaturu i tako da nema tu velike temperature. Ima, brate, kad voziš trke, jebi ga, ali Da. kad voziš normalno, A da, kad znaš, znaš, ti treba i drugo ulje. jer, znaš kako, da ti kažem, nema on dodira sa diskom, između su pločice, razumeš. Ima onu gumu, zaštitu. Ne to, nego, znaš, kanđa. Da treba da pređe temperatura. Ali ako blokira, sve kako bude vruće i hladno. Kad blokira, pa ne pričamo o tome kad nešto nije... Kad nešto nije kako treba. Kad je nešto nije, ne pričamo o tome, pričamo... Kad je sve u redu, jer on nije u dodiru, on je u dodiru preko, za disk samo preko pločice, jer... Da, Pa to je da kutije, brate. treba će. Se sačuvaš kutije, znaš, ono kao kad kupiš televizor. Da. Ono čuvaš, znaš. Ovog vrata staviti na ovaj auto. Ali ne znam što su mi uvalili, jebote, kakve su ovo rupe? Jer to, šta je to, škart? Izađe voda. A vidiš, nisu ravni. Pa nisu ravni. Zato treba, pa to, Ima ugao. zato treba paziti da li je Da, napravili su mu ugao. napravili ugao. Znači to ti nije pričam. tačno, kad ovako pogledaš vidiš da on stoji ovako. Da, Nije ovaka. tako je. A prednji vjerojatno stoje ravno. Verovatno stoje ravno, da. Znači treba paziti prilikom ugradnje. A šta misliš sad o ovom sloju, ovo što stavljaju u mašu? Dobro, Sjećaš se pre kakvi su bili? znam bez toga. Pa prvo su bili oni zarđaju. Pre su samo ovdje stavili, ovdje ovaj sloj. Da. Tu. Nisu stavljali tu sloj. Pa ništa, znaš šta ćemo da uzmemo? Uzet ćemo čeličnu četku. A znaš šta možda bude zajebano? Ljudi koji ne znaju, sad ono ugradi se i ovu farbu mogu da sjebu pločice, Da. da pregreju. To se uzme brake cleaner. A ne može to da skine brake cleaner. Misliš? Brake cleaner samo odmasti one stare Odmasti, diskove. da. Vidiš, nije ravno. Da, cijelo su ga prepeskali. Cijelog i s jedne i sa druge strane. I ovo senzor. Ovdje piše L. To znači desno. Kaže, volim plavo, pa makar i ispod oka. Čuo ti za taj izraz? Kaže, volim plavo, pa makar i ispod oka. Prva ruka, još jedna, bit će to top. Odrađen detailing. Gdje ti piše, ne vidim desni levi. Nacrtano ti je.
Viš da je nacrtano? Gdje? I? Aha. A to su nema predavno. To je zadnji desni, zato smo ga stavili tu. Vidi pločice, da li su nacrtane. To sam isto zaboravio, ne mogu da se setim. Evo ga. Montirano, očišćeno anker platno kao da je novo. To smo usijali. Vidite kako disk stoji. Sad ćemo da ušrafimo samo tu da stane. I čeljust. Ofarbana čeljust u plavu boju. A ovaj nosač crno, tako da ovdje ću možda zalepiti nalepnicu i to je to. To će bude puška. To će da bude puškica. Idemo dalje. Će valjavo, Niđa? Ne. Internacionale. Ovo je Animal Planet. Da. Ja sam grevan, ne mogu da podjebam, oni su svi visoki. Veterina se mi kaže na što da veterina. Evo stare kako izgledaju. Felnice se sijaju, brate. Svaki audio karavan je Ti mogla 661. Ja kad idem s auta, realno je bio otvoran. Realno ružan auto. Vrati ti vis na dobrom točku. Malo spušta. Izgleda, leži na putu. Znači grbi. 91, brate, kad je spušten, kad ima 4-5 izvol, onaj kad se dva topa naga. A to da spaju koji treba ti ono 3 jednog. A dobro, da kako treba. Pošto je muzika jako glasna, malo smo se opustili u garaži sa raznoraznim domaćim hitovima. A hteo sam da snimim kako izgledaju ovi automobili koji su došli od drugara da mi pomognu, pa da ne bi dobio copyright, morao sam da nasnimim zvukom. Nastavak videa. Dan 3 u ovom klipu. Ovaj klip nam se malo odužio, ali bitno je da je posao završen. Što se tiče prednjih kočnica, mnogo su lakše za zamenu nego zadnje. Imate sa zadnje strane gde su čeljusti, odvrnete samo 2 šrafa, popustite, vratite to jest klipove, imaju po 2 klipa. Kad vratite klipove, imate jedan osigurač metalni, izvučete taj osigurač, nisam to stigao da snimim, pa taman da sada objasnim. Izvučete taj osigurač i pločice izlaze. Kako izađu pločice, vrlo lako odvrnete ove prednje diskove i to je to. Nije ništa bilo pretegnuto, ništa nismo morali da bušimo, da se zezamo i tako dalje. Sve je odvrnuto kako treba, svi šrafovi su odvrnuti, propisno stegnuti, sve top. Što se tiče farbanje, to nam je oduzelo najviše vremena. Ovu boju koju sam uzeo, sprej, to jest ovaj K2, iskreno malo sporo se suši. Dobar je sprej, ok je boja, sve mi se to sviđa, ali sporo se suši, tako da treba odvojiti malo više vremena da se to odrade prednje, zadnje, u 2 ruke da se ofarba i tako dalje. Što se tiče poništavanja greške za zadnje kočnice, pošto mi se to upalilo, snimio sam vam jedan isečak mali da vidite kako da poništite grešku. Sad ću i da objasnim
teorijski, ja nisam uspeo da poništim grešku, ne znam zašto, ili nije dobro vraćen ovaj kablić, ili ja nešto nisam uradio kako treba, ali ispoštovao sam kompletnu proceduru. Evo prvo pogledajte kako poništiti grešku pa da popričamo. Ostalo je još da se resetuje greška. Ajde da probamo preko ovog njegovog računara 3 puta start dugme. Da uđe u dijagnostički mod. Ubacuje grešku. Ovde ovo dugme se drži. Ovdje je moguć reset i ponovo ovo dugme board comp. Evo, pokrenut je reset. Iz nekog razloga neće. Znači zatvorite vrata, ako je podignuta ova ručna ili parkirna kočnica, nju spustite, 3 puta start dugme da uđe u dijagnostički mod i zadržavate ovo na board kompjuterovu tipku, treba jedno 10-ak sekundi i onda uđete u taj meni za poništavanje. Ja ću vidjeti o čemu se tu još radi. Tako da, posle toga kada sam sve ugradio, trebalo je da se razrade ove kočnice. Ja i dalje, evo koliko sam prešao, nekih možda 200 km, i dalje lagano kočim. Kako da fino razradite te kočnice, da ne dođete u situaciju da ih spalite ili da onu farbu, onaj zaštitni sloj sa diska, to ako biste ugradili u pločicu, to bi cvilelo haos. To se dešava kod nekog forsiranog kočenja i kod pregrevanja. Kada ugradite kočnice, krenete da vozite automobil i idete recimo brzina 40-50 i lagano kočenje do 20-30. I opet malo ohladite kočnice, 50-60 do 30-40 lagano kočenje. I tako nekoliko kilometara vozite lagano, to se skida se taj sloj, kočnice se ne pregrevaju i posle toga onda povećavate malo brzinu, onda idete sa 60-70 pa spuštate tamo sve do nekih 10-20 na sat i tako dalje. Ja sam tako radio i mislim da je to najbolja varijanta. Za sad ništa ne škripi, ništa ne trese, što znači da i mi izgleda nešto znamo, uspeli smo to fino da ugradimo. To je to što se tiče ovog klipa, ostavit ću vam u opisu videa sve linkove, sve što sam kupovao, ugradio i tako dalje. Tako da ko ima ovakav auto i hoće ove kočnice da montira, dobit će sve po kataloškom broju, samo ukucate na internetu, vidite cenu, spremite lovu i to je to. Hvala što ste gledali, vidimo se u nekom od narednih videa. Ćao!